A sada bi zamolio goste da zavrnu svoje mesta, da pročitamo tom grupa, muzika svira, dajde da bi imali što više granke. I još jednom bi zamolio goste za malo tišine da počnemo sa tonom. U seriji 1499 izvlačimo 10 brojeva za dobitnika 109 eura. Četrdeset osam. Šezdeset jedan. Već sam tri put rekao 10 brojeva. Nema više 15 brojeva, izbacili smo iz serije, tako da bi išli malo brže. Pet.